kao što sami znate, mi uređujemo grad. I za razliku od vaših političkih favorita, gospodina Đilasa, oni koji su uništavali ovaj grad, mi ga sređujemo. I dok smo mi na vlasti, grad će se uređivati. Kad vaši dođu na vlast, onda vjerojatno nećete ništa raditi i onda ćete biti srećni. Na tome nemojte se kriti iza stanara, nemojte se kriti iza radnika, nemate potrebe za tim. Jednostavno, mi smo pobedili na izborima sa političkim programom da ćemo urediti grad. Te ulice nisu uređene 80 godina, možda je vama drago da ne budu i dalje uređene. Biće uređene, leti se svuda na svetu uređuju ulice. Pošto su vaši urednici uglavnom sa zapada, možete da ih pitate, ovi što dolaze, pitajte Ćosića živo u inostranstvu, kad se sređuje ulica tamo gde je živo u Australiji, gde sve nije živeo, tako. Prema tome, to rade svi gradovi na svetu, radit će Beograd. A to što vam je jutro davao nalog da pravite kampanju oko toga, to samo govori o tome koliko ima objektivnog novinarstva kod vas i to ne veze s vama ništa lično, vi dobijete zadatak i to nije sporno, ali naprosto to moram da kažem zbog vaše televizije. Prema tome, ulice će biti uređene, na vašu žalost očigledno, znači da vas obavestim do 20. avgusta će biti završen ceo potez od Rooseveltove do Takovske ulice, posle toga će se raditi od Takovske ulice do Francuske ulice 75 dana, pa će se raditi 65 dana od Francuske ulice do Tadeša Košuškog, umeđu vremenu će tokom leta biti uređene sve 4 velike raskrsnice, Bulevar Despota Stefana, Francuska, Takovska i Starine Novaka i do 20. decembra čitav posao će biti završen, taj bulevar, odnosno te 4 velike ulice, kako mi zovemo, taj jedan veliki bulevar će biti uređen onako kako treba da izgleda u svakoj evropskoj prestonici, tako će biti i u Beogradu. Da li je u vašem opisu vaše radne mesta da tako naši Ne, meni su to poslali prijatelji, kao što i vi izmišljate razgovore sa građanima, meni tako neko pošalje, tako da mi to tako. Niko vama nekako mailuje, dajte, nemojte da menjate teze. Ne bavite se politikom, bavite se onim što je vaš posao. Ja kažem da se bavite politikom, da ste mnogo puta iznosili lažne informacije kada u pitanju grad i ja ću naravno, pošto i drugi, pošto i drugi snimaju, a vi imate običaj da samo objavljate delove, to su radili sa Anom Brnabić, gde ste uzeli jedno pitanje, nalepili drugi odgovor, ja ću objaviti sve ovo što smo pričali, tako da nećete moći imati mogućnost da manipulišete. Evo recimo jedan primjer, kad pričamo o garažama. Sećate se garaža na Obilićevom vencu koju smo mi rekonstruisali, dogradili 2 nova sprata, povećali skoro 200 parking mesta, vodili ste hajku protiv izgradnje te garaže. Na dan kad je otvorena garaža imali ste priloge da stanari tvrde da će biti veće gužve, da neće moći da se uđe u garažu zato što je zatvoren ulaz sa gornje strane. Prošlo je 2 godine, garaža normalno funkcioniše, niste se izvinuli. Eto, to vam je jedan primjer, ima ih stotina. Ne, vi ste izmišljali, znači, drago mi je što ste se složili da to bilo neprofesionalno izveštavanje, niste se izvinuli nikad. Bilo je vrlo neprofesionalno, ne, to nije tačno, bilo je vrlo neprofesionalno izveštavanje, isto kao što ste Ani Brnabić uzeli jedno pitanje, a onda zalepili odgovor koji nema veze s tim pitanjem, to nije neprofesionalno izveštavanje, to je skandal. A sve o vašem izveštavanju vam je rekao bivši direktor BBC-a, nemojte pitate nas, pitajte njega.